uglavnom dolazi iz iskustva koje čovjek ima i možda nekih događaja koji su mu se desili, nekih sećanja i prosto se to sada nekako uokviruje u nekakav ram. Želja nam je bila da stare izraze i stare objekte nekako ovekovečimo, jer moja supruga koja je dosta mlađa od mene ne zna šta je žilet i ne zna šta je blokej. Pa mi onda to stavimo u ram i sačuva se i ime i sačuva se izgled tog objekta. Svakako uz to ide priča, eto koristimo također iskustvo da uz sve naše ramove koje nudimo na Limundu stavimo neku dodatnu priču i čini mi se da su kupci srećniji i zadovoljniji sa onim što pročitaju nego sa onim što vide. Šalim se, voli jedno i drugo, ali ne izostaje uvek pohvala za komentare koje dajemo po instrukcijama Limunda da predmet treba dobro i lepo pisati. Prodavali smo po galerijama, uglavnom smo poklanjali te svoje stvari za rođendane deci, drugoj deci, prijateljima naše dece, a jednom prilikom sam tražio jednu knjigu na internetu i otvorio mi se Limundo pre par meseci, možda pola godine. I to je nekako bila kapisla kada sam video o čemu se radi i pomislio sam da je to prava prilika za prodaju i ponudu ovih naših kreativnih radova. Tamo je naša ponuda i ranije su egzistirale i cene uz tu našu ponudu i ne možemo baš da se pohvalimo da je to išlo sjajno. Mi smo imali banere na drugim sajtovima, nismo se dovoljno reklamirali i poseta nije bila baš sjajna i odlučili smo nakon toga da kada smo se registrovali u Limundu da link sa našeg sajta prosledimo na Limundo i kogod vidi neki predmet na našem sajtu, jedini način da može da ga kupi je preko Limunda, jer je fantastična mogućnost prodaje. Ovde bi sve bilo komplikovanije, a ovde je to potpuno sigurno i već razrađeno.